Produkcija Studio Diletant Dub. Ne bih bilo ko da nastrada. Zovi mene jer znaš da za borbu sam ja. Nemoj mržnjom da se braniš ni pohlepom i krivicu ti ne svaljuj na nevinog. Svi mi imamo te nagone u podsvesti. Kada dođe dan vreme će pokazati. Ni šum, ni trag, pravi košmar je. Čuješ li me, izgleda da nam pomoć treba. Biću tu kada ti zatreba neko ko spasa ove stvar. Stići ću do tvoje duše kao čaroban dan. Dok slika stvarnosti bledi pred drugima, jedino bol nas čini pravim ljudima. Jedino opstanak, izbor je tvoj, zato pokaži se, jer sad sprema se teški boj.